Knjaževac je domaćin 11. susreta Timočana Torlaka iz Srbije i Bugarske. Tim povodom delegacije opština Čuprenje, Čiprovci i Belogračik primili su predsednik opštine i predsednik skupštine opštine Milan Đokić i Dragan Mančić. Tradicija u bratskim, da kažem, odnosima naroda i sa jedne i sa druge strane dugo postoji i mora da se i neguje taj neki odnos i za nadalje. Ono što je jako bitno da, ajde kažemo, granicu kao takvu definišemo u ovim našim odnosima prvenstveno kao jedan geografski pojam, odnosno terminologiju koju koristi državna administracija. Ovde se de facto radi o maltene jednom narodu koji ume da poštuje vrednosti onog drugog, a i sve one različitosti koje su prisutne. Uspešnoj saradnji u kulturi, sportu, sve češće i u biznisu doprinelo je razumevanje i bezrezervna podrška opštine Knjaževac, naglasio je predsednik udruženja Timočana Torlaka Dejan Krstić. Svega ovoga, da sad kažem gostima, ne bi bilo da od samog početka nismo imali bezrezervnu podršku opštine Knjaževac, bezrezervnu uvek, zato što opština Knjaževac i pre toga prednjačila u toj prekograničnoj saradnji, prosto ova naša priča koja je malo stihijski došla se uklopila u tu vašu strategiju i drago mi je da smo uvaženi kao eto neki faktor u toj prekograničnoj saradnji, trudimo se da damo najviše što možemo u tom smislu. Nezaobilazna tema i ove godine je bilo otvaranje graničnog prelaza. Najvažnija tema poslednje vreme za nas, za Beograđane, za regiona. Najvažnija tema za sve nas je otvaranje graničnog prelaza Kadibogaz. Kod nas je pokrenuta procedura za izgradnju puta. 4. aprila u Agenciji za puteve i infrastrukturu biće otvorene ponude firmi koje učestvuju na konkursu za realizaciju projekta. Sredstva su obezbeđena na liniji za razvoj regiona. Novac dakle nije problem, što je jako dobro. Ako sve bude u redu i bude izabran izvođač radovi na izgradnji puta, počeće polovinom maja. Susreti su okupili mlade i stare iz dve susedne zemlje na upoznavanje s kulturnim vrednostima, tradicijom i dostignućima u privredi, a druženje, takozvano Torlačko veče, organizovano je u Seoskom domu u Jakovcu.